Ćao svima ljudi, danas ćemo igrati Happy Wheels, znači ja sam ovdje izabrao mapu, okej, čekaj, ovako, znači ovdje imamo, ne, to, ove, najviše mrzim, a ne, ćao. Ode glava. Ali ga rasi. Čekaj, restart level. Okej. Idemo. Skill djed. To. Ne, ja. Wow, wow. Joj, kartun, ne! Bio s kartunu. Kako je bio? Okej. Ja. Ne! A ne! Čekaj. Možda se trebam zaletit. Jo! A ne, jao, koliko sam glup. Okej. Idem ponovo. Što bi ovo? Vidi. Samo tijelo ostalo. Okej, ponovo. To. Joj. Ja. Evo ne. Idu. Mina ostala. Vidno, okej. Ajde, odaj. Bježi. To. Damn it! Ja. A ja. Zabulješ. Za gostu hati si. Moj mene. Nemoj. Kraj glave. Normalno gađat viš da sam smrskan već. Okej, ajde još jednom da probam mapu. Ako ne bude uspio, idemo na drugu. Fuck! Jebote! Ništa, mi se vidimo kad ja nađem drugu mapu. Okej, znači, evo, ušli smo. Našao sam neku mapu. Znači, ganjamo neko auto. Čekaj, ja, ajde, to. Samo, ajde. Kako leti bukvalno. Ajde. To. Nemoj. A daj. Ništa. Ponovo. Danje. Znači ovo auto ganjamo. Ajde. Ajde. A ćeš i sad palat. Ajde. Sad se mora i vraćat. Ne mogu sam pasti.
I zaboravio sam reći hvala vam na 21 subu. I okej. Ajde. I to uspjeli. Okej, sad ću doći telefon ne zvoni, da smo vidjeli. Okej, evo ga, znači završili smo taman level. Sad ću ja naći još jedan i tu ću završiti epizodu, a dok nađem opet pauza. Okej, evo našao sam neku mapu, samo malo, tu smo sa unidarnom. To čekaj da malo smanjim. Ajde ponovno. Evo ga. Okej, ajde još jednom da probamo. A izgleda jezivo. Ne! To, završam se. I druge će polovno. Okej, to je to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj, nadam se da ste uživali i ako jeste, subscribeujte se, pišite komentare, lajkujte, šerujte i vidimo se do sljedećeg puta.